Zaječar, moj grad. Najlepši grad na svetu. Grad u kome sam se rodio, grad koji volim i kome se uvek rado vraćam. Grad iz koga sam otišao, ali nerado, naravno. Otišao sam pre 5 godina, 98. je to bila. Otišao sam na jug. Ja sam krenuo kolosekom ravno do Atine. Krenuo sam jer me je, da tako kažem, pozvala sudbina. Krenuo sam jer nisam imao načina da u ovoj zemlji koja je u to vreme bila, da slobodno kažem, u malo lošoj situaciji, u malo gorom položaju nego sada, krenuo sam trbuhom za kruhom. Da li sam taj kruh našao? Možda i jesam, ali mnoge druge stvari su ostale upravo ovde. Evo, odavde sam ja krenuo. Te 98. godine. Voz Zaječar-Niš, u Nišu presedanje. Dalje Niš-Solun, Solun-Atina. Ono što će mi do kraja života ostati u sećanju je moj prvi radni dan u Atini, prvo radno veče, izlazak na ulicu, na mesto koje mi je pokazao moj prijatelj koji me je dočekao, Aleksandar Gudurić. Kaže, sedi tu, prometno mesto, šetalište, izvoli, stani, otvori kofer, kreni da sviraš. Naravno, otvorim kofer, sledim instrukcije, uputstva. Krenem da sviram šta ću da sviram. Verovali ili ne, počeo sam da sviram i da pevam pesmu Već odavno spremam svog mrkova. Već posle par pesama prišao jedan oniži proćilovi gospodin u belom odelu i rekao, dobre trzdaš, momče. Što je u prevodu značilo, na bugarskom jeziku, dobro sviraš, dobro trzaš tu gitaru.
Nije me sramota da otkrijem jednu malu tajnu, uličnog muzičara. Uglavnom, ljudi koji vide uličnog muzičara na nekom trgu, na nekom šetalištu, prvo pomisle, oh, vidi, jadnik svira za sendvič i pivo. Međutim, može mnogo, mnogo pristojnije da se zaradi na ulici, ljudi ne gledaju na to tako, a kad nas pozovu na takvu neku svirku, onda mi gledamo jednostavno da za to vreme provedeno na tom partiju ili šta je već, uzmemo bar 30 do 50% više para nego što bi zaradili na ulici, često to bude i duplo više. Znači, ta tema je inspiracija novinara, reportera koji rade na televiziju uglavnom, je ta ulica, glavno četvrište koje u Atini se zove Ermu, a liči na Knez Mihajlovu našu. I mi smo, pogotovo u vreme Božića, svakog dana na maltene svim od 30-ak TV kanala. Something pleasant for me. That is just what I've been waiting for. Would you mind slipping it under the door? Ja, sa kanunca cucu ti na to. Čo te nude cucu? Ine to je na treno, u Erhizi siga siga, ke pa i makrija. Ke pa, si se ke tenzi po poli makrija? Ne. Amo bu? Hile kilometra od Srbija. Ke ono te pedija i pove pa ime apti Moldavija. Pio makrija. Poli etniki orkistra, Moldavi, εδώ είναι... Βαλκανία, ας πούμε. Ναι, Βαλκάνια. Λοιπόν, για πάμε να δούμε, να ακούσουμε. Πάμε, πάμε, πάμε. Još jedan izvor prihoda je prihod od prodaje kompakt diskova koje smo snimili. Snimili smo u poslednje vreme dva sa ovom novom ekipom. Ranije sam snimio još jedan sa jednom starom ekipom iz Zaječara. A sa ovim Moldavcima sam snimio još dva CD-a i pored onoga što oni ubacuju u kofer, ako im se dopadne muzika, oni naravno pogledaju CD, šta ima, da li im se sviđa repertoar, da li ima nešto za njih. I to onako jako fino. Često me prijatelji pitaju gdje ti je lepše, u Srbiji ili u Grčkoj. Moj odgovor je vrlo jednostavan, meni je lepo i ovdje i tamo. S tim što je razlika, to je možda bolje pitanje, koja je razlika između Grčke i Srbije. Ja tu razliku vidim kroz boje jer sam po opredeljenju i slikar. Za mene je Srbija zelena i uvek zelena, a Grčka plava i uvek plava. Ja sam u svom životu promenio puno, puno zanimanja. Najduže sam bio, ono što sam po vokaciji, šumarski tehničar, ali pošto sebe nisam pronašao u tom zanimanju,
kasnije sam se bavio svim i svačime. Kao što nas je ovo vreme nateralo, morao sam i da vozim benzin iz Bugarske i da prodajem lamperi u Lovačku ogradu, da budem privatnik, imao sam svoje privatno preduzeće, da prodajem brašno, da šta ti sve ne, između ostalog, kada sam počeo baš profesionalno da se bavim muzikom, to mi je onako bilo najinteresantnije. I onda se postavlja pitanje dokle, dokle ću moći tako da živim odvojeno, dokle ću moći da putujem po svetu, levo, desno, dokle ću moći da živim od bulevara i pločnika svetskih metropola, ne znam. Thank you.